Gledajte do kraja video, pomaže kanalu, hvala vam puno. Idemo u naše doba. Sjećate li se ove kombinacije? Kafa i cigarete, Partner ili MT ili P7 ili Lord je bio popularan. A ovo, sjećate li se, ovako smo išli na letovanje. Nije bilo mjesta, pun voz ko šibica. Ovako je bilo. Puno ovako su izgledali tada, da. Voz, vagone ne možeš da vidiš kraja. Sada, nažalost, zakači 2-3 pozicije i toliko. To je. Ovo je selska idil. Kokice baka. Da, snekće. Lepota je opuštena. Pili. Joj, kad smo lizali ono, kod nas se kaže mrazulci, ono što je visilo na strejama na dole. Mrazulci, to uzmemo, ližemo. Djeca. Sve džubre na njega, ali što je. Da, lizganje sa rećama, bude slamom i sedneš na nju i piu na dole. Djeca, pa padaš pa sav sneg. Ajde, izmrzneš pa dođeš kući pa griješ. Samo je bio na spremaci ovako. Kape, šalovi, sušiš, topli se. Ono prste otrnuli ili odladnuli. Da, ovako smo pili pa ti pazio, pa ti gledao. Ništa nam nije bilo. Trčiš cijelo dan pa ožedneš pa napiješ se vode. Nikome ništa. Da, to je bilo titulo vreme. Tako je bilo. Neki ga vole, neki ga ne vole, ali šta ćeš? Tad sam se rodio. To je bilo moje detinjstvo. Boško Buha, da, gledali smo partizanske filmove. Boško Buha. Bili još puno partizanskih filmove gledali. Puno. Detinjstvo, da. Kad smo kući ovako nešto nađemo pa igramo dominom pa karte pa ljuti se čoveče pa ne znam. Svašta nešto smo izmišljali. Uglavnom su bile ovakve igre. Realne, nisu bile one virtualne po sada. Da, ovako je bilo. Gađali se sa snegom pa javali magarca pa uzmemo kršku leba i napolju. Zapratite moj kanal, besplatno je, hvala vam puno. Stisnite like, mnogo pomaže kanalu. Biće još videa, vidimo se, čao.